Ćao svima, dobrodošli nazad u novu epizodu Fishing for Fun. Kao što vidite, došli smo na Kasapsku Adu da započnemo ovogodišnju sezonu pecanja šarana. Pecam s Andorom, došao iz Beča na vikend, pa me nagovore da dođem. Inače sam ja već rezervisao za sljedeći vikend pecanje s malim da je nisam isto ovde, ali evo došli smo i danas. Ostajemo samo 24 sata, jer on mora nazad, a ja krstim malog za vikend, tako da, tačnije u nedelju. Tako da, no, brzinsko 24 sata, sad je 5 sati, došli smo malo ranije, inače ovdje pecanje od 7, ali prazno je jezero, pa. Pecamo desetku, sutra će biti puno jezero, tako da jedino desetku možemo da pecamo. Pošto ovako prolećno vrijeme, jedino vredi desetka, devetka, kec, 14 možda, 5 možda, 4 možda, ali uglavnom devetka, desetka i kec su favoriti za ovo doba godine. Devetka je zauzeta, kec je zauzeta. Desetku niko ne voli da peca, ovako na proleće je top mesto, ili je plićak. Otkad nema one obale na kecu, što je sad pretvoreno u feeder jezero, desetka postala odlično mesto. Šatore smo postavili, štapove smo klipovali, ja sam sad vratio auto i moram još spot da klipujem. Krećemo da hranimo i da zabacujemo. Poneli smo spoda, pecamo na gumenjaka preko dana, bojileno uveče. Ništa specijalno. Lagano jedno vikend pecanje. Ostanite uz nas pa se družimo. Kaži dobar dan. Dobar dan. Ovo je Andor. A znate ga već svi. Štapovi su namešteni. Andor je namešten. Šator je namešten. Malo je haos u boksu. Pa ćemo to da regulišemo uskoro. Ali prvo moramo štapove zabaciti. Jer sunce već polako zalazi. Šta radiš? Ništa. Je to vinjak? Moguće. Standard. Da. Štapovi su zabačeni, još samo kamp da namestimo i to je to. Imamo dva štapa na buvi i dva štapa u ćošku. Standard za desetku, nema šta. Kupala se riba i vamo i vamo. Tamo sam zabacio lopatom u ćošku da ne bučkamo raketom. Ovdje na bovi raketom. To je to. Sat je 15 do 6. Sad ćemo kam da namestimo i da sednemo malo. Za večer imamo steak. Moramo da nahranimo dobro ove dođeže. Ćemo da vidimo šta će biti u steak. Pa bit će. Imali smo praksu u kući, tako da. Jedno što smo puter zaboravili, ali nema veze. Preživjet ćemo bez putera. Nema belog luka, bit će to super. Sad moramo da stisnemo ovako. Problem je što ovaj tigaj ne drži toplotu nešto mnogo. Jer je tanak, a plin je nešto jak. Tako da. To mu je što mu je, morat ćemo da ga držimo ovako malo. Neće biti korica najsjajnije, ali nema veze.
tako da to nemamo baš nešto mnogo toplote, dodat ćemo ovaj bijel luk odmah. Ipak to nema putera. Kabom bol. Sam radi čkandor. Tipovani kamen. Tipovani kamen. A trebao sam ranije izvaditi. Ali šta je tu? Stare bojile. Posljednje kilo što sam imao. Biće bolje sutra. Krupio dip. Pazi da ti ne zagori. Neće zagoreti, ali... Ali će se propeče. Pa ovo je ispalo super. Šta je ja? Ovo je ispalo super. Bolje nego što sam očekivao. A? Ne čujem. Našli smo 30 metara najlona. Ja mislim da ima i više. Eto, vidiš moju šnjuru kako smrde još. Da. Ovo je bilo skroz gore na sajdu. To je ono što si ti mislio da je zapelo. Pa da, osjetim ja nešto kad vučem napoje. Pa dobro. Spasli smo se problema. Evo je kraj. Pa dobro je, koliko nailona. Ko je izgubio toliko nailona? Užas. Jeste na čvoru je pukao. A dobro je. Sad je gore na sajdu. Bitno da nema nailona. Šta kaže Stekić? Nešto malo boje smo dobili. Nije nešto mnogo, ali... Ali barem nešto. Moram uzmem drugi tiganj. Ovo nije za steak. Previše tanak. Andore, šta god ti kažeš, ovo je i više nego dosta. I tako za večeru imamo steak i pirinač. Isto kao pre neku noć u mom storiju. Andor je morao da prezabaci štapove njegove, tako da malo kasnimo sa ovim nasjecanjem. Daj ovaj lampu. Ako smo ga napržili preterano, Andor je kriv jer me ubedio da ga ostavim duže. Da, uvek mlađe jebe. Pa nisi. Nisi. Nisi ga preterao. Dobre, taman je. Ali kao što vidite, savršeno je. Prijatno. Hvala također. Ajo. Kako ispio pirinač na kraju? Čujem da vidimo. Pa je. Hoći još? Da. Jesi na dijeti? Opa, skuvalo se. Ma, super. Cool, it's a bit interesting. Right, yeah.
Aj, ja. Eto, pravi kolega, on ima noža, ja imam neku briću. Evo, uzet ću i ja ovaj nož. Da te ne bude sramota. Eto. Sve smo rešili. Šta kažeš, da valja? Ne valja ničem. Nemojte jesti, ja? Ja. Nije loše ovo pecanje šarensko, a? Da. Kuvara ne menjam. Ne menjaš kuvara? Ja. Dobro. Stek je bio fantazija. Čekaš, prva riba u 12, a? Treba izdržati do 12. Tek je 8. Jel tu? Ha? Neki me lezi, jesu. Neki me lezi, a? A bilo je bip, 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 bip. Prošlo sve, ne? Pa i nije melez. Pa je. Ima jedno 7-8 kila, a? Evo ovi ljude. Prva riba za večeras. Tako je. Andor sa polomljenom nogom trči, koga je zela? Pa i nije tako loša riba, šta hoćeš? Daj neki mere do... Čakaj malo da se umreš. Prva riba 10 kila. Jel vidiš da radi ovaj pop-up, šta si ti rekao, ne valja pop-up? Jebote pop-up. Kaže, ne valja neš citrus pop-up. Prva riba došla na... Gde si? Neš citrus pop-up. Neš citrus pop-up. Znači su pop-upi. Dobre, ajde. Šta kaze? Dobre, ajde, opusti. Ojo, 9 tačno. Nije 10, ali tu je. Ovo su ovi novi što smo pustili. Se slikamo. Prva riba. Prva riba za ovu godinu. Je li tebi prva riba za ovu godinu? Nije. Nije? A ti si već pecao. Jesam. Ja nisam. Prva riba za... Sa kasapske. Nas večera sa kasapske. Nešto malo nervozno. 9 kila trkača. Ajde da pustimo nazad i nek da pošaljem mamu ili dedu. Mamu, baku i to je to. Lepa riba. Lepo, lep početak, a tek je 29. Veći je.
Ode. Dobar, dobar. Ja znaš šta je bilo na ulici? Znam. Šta je bilo na ulici? Ovo, a? Nije to bilo. Nego. Moram malo da ti jebim. Nije ovo. Pa gdje si ga sakrio sad? Nisam ga nigdje sakrio. Jesi ga. Nisam ga. Ti onda sam ja. Ti si tu, ti ispod sjedalice. Pa eto, grejem. Aha. Da bude temperatura taman. Naša bojla iz triga kutija. Sa dipom. Laže, dipom. Nemojte da mu verujete ništa. Ni reč. Čovjeka mrzit da skine udicu, onda mora Andr da izvadi novu. A? Evo izvadicu ti, udicu i sve, ajde. Zakasnim si. Ja mislim da ću, noćeš još da polomim iglu. Ove tvoje imam kamen. Imam ja dve rezervne, ali nisi kiresi. Ove tvoje kamenje. Kamen je uvatilo ribu. Možda ovo? Da se stavat ćeš. Ovo što je tvrdo, to je druga stvar. A za ribu fata, fata. Zima, bozmeg. Pa dobro je. Nije. A tebe ja? Čovjeka sa polomljenim nogom mora zajebavat. Čovjek s polomljenom nogom je brže stigao do štapova nego ja sa zdravom. To je preko. Ko vam gledi, svaka riba pa druga udica, a? Svaka riba druga udica, pa ga cih navezo milion. Idi nazad jedan korak. Neću. Dobre. Nije strašno. Ja mogu ići na spavanje, a ti kako hoćeš. Da, ti se napeca, da. Pa dobro, ja ću čekam. Šta sad? Za ovo prolećno vrijeme iznenadilo me, iskreno. Da je proradila riba u 9. Prosto je tu je. Ne bunimo se. Da vam pokažem sad spod, da ne moram sutra. Znači imamo ovako. Tajger, bojile, kukuruz, žito. Spod nam je veoma jednostavan. Kukuruz, tajger, žito i bojile. Pa vidi, s obzirom da je tek 9, doće ovdje još koja. Ovo na udici što sam imao ista ova bojila što je u spodu, samo sam povadio kuticu jednu i prelio dipom. A dip je star. Koliko ima? Ima ga. Kad smo bili u Žabaru? 2015. Tako je. Sad je 2024. Znači to mu dođe 9 godina star dip. 9 godina star dip. Ostalo mi je
pola male bočice. E, i to sam prelio preko bujila i to išlo na udicu. I citrus pop-up nešov. Koje obožavam, ti pop-upi su sjajni. Nije loše. Ti obožavaš, a meni druga riba, a? Šta je tebi? Druga riba na taj pop-up. Lupa glupasti. Nemoj da se A pecali smo na te pop-upe i u žabaru. Nismo. Koji su bili bijeli pop-upi u žabaru? Nisu bili citrusovi. A čiji su bili? Nečiji drugi. Nisu bili nešovi. Bijeli pop-upi su bili, ali ne sjećam se čiji su bili. Ne znam ozbiljno, ali... Pa... Arnold i tad još nije. Znam čiji su bili. To su bili Solarovi. Neći ti. Da. Solarov, bijeli pop-up. A se arome ne sjećam. Ali isto je tako bilo ko ovo, nešto slično. Pa slično. Nešto. Neki limun, nešto jeste. Ali bili su Solarovi, 100% sjećam, zato što imam kutiju još uvijek. Imaš. Zar nije bio možda onaj N Butrikov? Solarov, N Butirik. I još nešto. Jel običan N Butirik je... Imaš N Butirik Pineapple, taj je žut. Ja imam rozi, taj je embutirik i plum. Da. A beli su bili, ne sjećam se šta je bilo. Ako neko zna šta je beli Solarov pop-up, neka ostavi dole u komentaru. Ja stvarno ne sjećam. Da, ne je to bilo. Pa, 2015. mnogo davno bilo. Uči da vide ljudi kako se pere. Čarapa u kantu. Tako što si upao u jezero. Pokušavajući da izvadim tvoj šta? Tvoj. Tvoj. Ovako se ne pere cipele, ovako se potapaju cipele. Hoću da isperem pesak, je li pun peska. Andor je prebacio preko sajle. Tačnije da otkačimo udicu od sajle. Pa smo morali preskačemo svo ovo žbunje što ima ovde usput. Tačnije stigli smo do poslednjeg žbuna. A poslednja grančica je zapela. On je držao najlon, ja sam držao štap. Pokušali smo da otkačimo. I tu poslednju grančicu da bi mogli kasnije da pokidamo. Ja sam skliznuo i upao do kolena u jezero. Tako da sam sad u papučama. Sva sreća, pa sam ponao papuče i čarape nove. Imam dvoje čarapa i dalje mi se smrzavaju noge. A imaš i suve pantalone, tako ali da. Sva sreća, pa sam ponao druge pantalone, to je nauk. Uvek nosite rezervne pantalone, rezervne čarape i rezervne cipele na pecanje. Ja nisam ponao cipele, ponao sam papuče, tako da sam sad izigrao muletu u čarapama. Ali dobro, stiće mi patike ujutro, dođe mali Denis, pa će zaneti. Za animacija od sat vremena. Barem ovaj, nije nam dosadno. E, muko moja. One plitke, one brown. Ajde. Ajde.
Dobro jutro svima. Samo jedna riba sinoć. I to oko 9. I posle toga ni bip. Ni bip. Smo zato spavali ko bebe. Sad je 15 do 9. Nahranili smo. Prezabacili se štapove. Sad pijemo kafu i odmaramo. Znači ćemo uskoro i doručak da pravimo. Ja sam i dalje u papučama. Stvari su mi tamo na drvetu. Ja sam upao u vodu do kolena. Sinoć, dok smo pokušavali Andoru da otkačimo štap. Koji na kraju nismo uspeli. Ćao, Denis. Ponesem što sam kupio. Kaže, doručak šampiona. Ovo čuti mudro. Nije poenta u daljini, poenta u šaranju. Kad već riba neće da jede, da mi jedemo. Današnjoj epizodi kuvanja s Danešom pravimo kinesku piletinu. S obzirom da je pored jezera, izgleda fantastično. Završavamo polako ovo današnje pecanje. Imali smo samo jednu ribu juče, danas ni bip, celo jezero ni udarca. Kec ima jednu ribu slučajno i to je to. Znači, nije još krenula da radi riba. Očigledno, voda je ledena. Ja ne znam da li vodi ima 10 stepeni, ne verujem. S obzirom da sam je sinoć probao do kolena, zima, još uvek je zima, iako je napolje vreme super. Ali, specijalno tiče, riba se sunčala, ceo dan bila gore na površini, kupala se, nije htjela da se iđe dole nigde. Možda smo probali zig, ali ne smije zig, tako da. Šta je tu je, sljedeća nedelja ću opet da dođem. Sad ću odmah rezervišem mesto. I ja ćemo da probamo. S malim Denisom, neku drugu poziciju, da nije desetka, već mi je dosadno. Pacamo desetku stoti put. Uzet ćemo neko drugo mesto i probat ćemo negdje drugde. To je to što se tiče ovog videa. Pa se vidimo sljedeće nedelje. Hvala što ste se družili sa nama. I to je to. Bye bye.